Ja sam Bogdan Ilić, poznatiji kao Baka Prase i ja šmrčem kokain. Počeo sam da šmrčem zbog stresa koji me je proizvala cijela ova situacija. Previše ljudi je počeo dolaziti na moj kanal i da ostavlja negativne komentare koji su jednostavno previše jako su uticali na mene. Ja nisam mogao s tim da se nosim. Danima sam sedeo kod kuće, plivao u svom bazenu i nisam znao kako da se nosim sa tim. Jednostavno me previše poneo taj život, slava, pare, novac, brzina je vrlina, kažu mi uspori, ali nešto mi uvek falilo tu i to sam shvatio da je to koks. Pored koksa ponekad povučem i koju lajnu speeda, ali sve bilo umereno do jednog trenutka kada su baš počeli da me vređaju jako, kada su mi rekli da sam ljudski otpad, gnjida, govnar, loš uzor deci. Ja loš uzor deci. Vi ste me napravili lošeg uzora toj deci. U poslednje vreme legnem da spavam, upalim klimu namerno onako da duva, da me hladi, da se prehladim i onda kad se probudim sav sam prehlađen, pun mi je nos i onda šmrčem, onako šmrčem sline i to mi je ekstaza, 200 na sat, znači sve radim, bukvalno sad sve u životu radim da bih šmrkao i dalje. I jednostavno kažem, slomio me stres, hejt, negativnost, mržnja, sve je uticalo na mene da postanem narkoman. Slušam samo Devita, omiljena pesma mi je Bebe, al gotivim i koku. Zato što imam mnogo para, šmrčem isključivo krupnim apoenima, kad uzem tih 500 evra i pošmrčem lajnu, ja uzem, zgužvam i bacim tih 500 evra. Ali